Velik pozdrav svima, dobrodošli na kanal Ženski kutak. Iskreno se nadam da me lepo čujete, s obzirom da su kod mene redovno radovi, da je redovno lupanje, čak i vikendom. Tako da, iskreno se nadam, kažem da me lepo čujete. Iskoristila sam ovaj mikrofon, tako da sve ovo izgleda malo čudno, ali eto, to je sve u cilju da me dobro čujete. Mnogo sam se razmišljala da li ću snimati klipove na kanalu Ženski kutak u svojoj trudnoći. Eto, to je jedan simptom trudnoće. Ili neću snimati i odlučila sam se ipak da ću da snimam zbog toga što želim da to imam jednostavno kao neku svoju uspomenu. Jednostavno želim da vidim kako sam se osjećala, kako sam razmišljala u tom momentu i želim jednostavno možda nekoj od vas bude zanimljivo u smislu da vam možda pomogne neka moja iskustva, možda se vi pronađete u nekim mojim izjavama, u nekim mojim momentima i tako dalje. Tako da jednostavno sam mislila da ovo može biti jako zanimljivo i za mene i za vas i odlučila sam da ću na ovom kanalu da napravim jednostavno jednu playlistu, moja prva trudnoća i ovu playlistu i kažem serijal, ne mogu da kažem serijal moja trudnoća, mislim malo zvuči čudno, ali jednostavno željela sam da započnem sa time kako sam uopšte saznala da sam u drugom stanju. Malo mi telefon vibrira i stiže mi poruke, tako da se izvinjavam, a to me ometa moju pažnju. Trenutno sam 14. nedelja i željeli smo da čuvamo nekako ovo sve u tajnosti dok ne prođe onaj kao prvi trimestar ili prvo tromesečje, kako god ko kaže. Jednostavno nekako se smatra da je taj prvi period od prvih 12-13 nedelja najrizičniji i prosto ja sam tako željela da sačuvam to u nekoj tajnosti dok ne budemo 100% sigurni da je sve u redu, da sam ja u redu, da je beba u redu i da će sve biti kako treba. Tako da ovaj period, kao što rekao, sada sam 14. nedelja, sada mi je ovaj period prošao. Napravit ću vam jedan poseban video o nekim mojim iskustvima tokom prvog trimestra. Mislim da će biti jako zanimljivo, ali sada sam željela čisto da pričam o tome kako sam saznala da sam trudna. Naime, sve se desilo nekako jako spontano i meni je upravo drago što se desilo tako spontano jer nekako nismo ni planirali da se, sada ne znam, trenutno nismo ni u takvoj situaciji, nekako smo čakali u fazonu da mi kupimo neku kućicu ili veći stan i da onda kada se sve to reši da mi jednostavno tada tek počnemo da radimo na bebi. Međutim, kako mi to sad zvuči smešno, međutim, kažem, kao što sam rekla, sve se desilo jednostavno tako spontano i prosto nekako sada tek razumem kako je to kao nije bilo planirano. Zato što stvarno neke stvari mogu da se dese jako neplanirano. Ja svoju menstruaciju dobijam bukvalno najredovnije moguće. Tačno znam kada su mi plodni dani, kada su mi ovulacije i sve. I bukvalno u tom periodu, u septembru, očigledno moje telo nije želelo da funkcioniše kao i inače. Znači, poslednjih 5 godina u životu, znači nisam imala odstupanja veća od 1 ili 2 dana. Međutim, evo, ovog puta sam imala moment da mi se ovulacija pomerila, tako da se tako desilo uopšte da sam ostala u drugom stanju. Pošto ja to uopšte nisam ni očekivala i jednostavno sam bila u fazonu ok, znam kako funkcioniše moje telo, nisam nekako ni očekivala da ću ostati u drugom stanju. I jednostavno taj moment da uradim test ili nešto, u momentu kada mi je menstruacija kasnila 1 ili 2 dana, bila sam u fazonu ok. Zakasni mi 2, eventualno 3 dana i to je to. I tek kada mi je kasnilo već 4. dan, bila sam već malo onako sumnjičava, zato što dosta djevojaka su bile u fazonu i drugaricama kada sam slala i sve kao kasni mi malo sam sumnjičava, ja su bile u fazonu kao to je sasvim normalno, kao meni kasni 5 dana, 7 dana, ne znam nija koliko. I ja sam u fazonu, ali meni se to stvarno ne dešava, znači jednostavno meni dolazi tačno na vreme. I to mi je bilo jednostavno jako čudno i to mi je neki bio prvi znak da sam možda trudna, da sam možda u drugom stanju.
I ajde kao, pustila sam, ja rekao, možda sam se prehladila, u septembru sam stvarno bila na putovanju sa mojom drugaricom po Srbiji i stvarno smo bile od nekih hladnih mesta do, znači stvarno smo menjali klimu i nismo puno možda spavali nekada, znači stvarno je bilo različitih situacija i bila sam u fazonu, možda sam se prehladila jednostavno i da mi kasni. I kao, hajde, sačekat ću ja još malo. Međutim, to je već bio neki, mojim roditeljima je bio 8. oktobra im je bila godišnjica i to je bilo kao za vikend je trebalo da idemo kod njih, eto kao čisto da im čestitamo godišnjicu. I ja sam bila već u fazonu, već je počelo jako dole donji deo stomaka da me boli. Bila sam u fazonu 100% ću dobiti sada zato što je jednostavno taj bol je meni, takav bol imam kada treba da dobijem. To je bilo recimo 7. Ja kao 100% dobijem, 8. me boli, 9. je već krenulo baš jako da me boli. Ja inače nemam bolne menstruacije, niti imam velike PMS simptome, znači stvarno sam jedna od onih srećnica kojima menstruacija prođe najneopaženije, znači potpuno znači stvarno mogu da kažem za sebe da sam jedna od srećnica. I meni je to već bilo sumnjičavo i došla sam do Cileta, do muža i rekla sam mu u fazonu, meni nešto nije u redu, mene stvarno jako boli donji deo. Jedini od simptoma PMS-a koje imam, znači pre nego što treba da dobijem, jeste da piškim često. I sada sam išla da piškim često. Jer je bilo u fazonu, ali ti piškiš često, jer to je meni normalno da piškim često, ali mi nije normalno da me voliko boli. I ja sam bila u fazonu, ajde kao, to je bio tipa 8. 10. idemo i ajde kao ako sutra ne dobijem, kupujemo test i da proverimo. I tako 9. ja nisam dobila i uveče 9. odim da kupim test. 10. je bio subota i tačno sam želela da, tada je trebalo da idemo kod mojih. Ja sam otišla kupila test i rekao 10. ujutru, ako ne dobijem ujutru, pošto ja uglavnom dobijem ujutru, ako ne dobijem ujutru radim test, trudna sam 100% onda. I ajde kao da uradim test, sad mi je već, znači 10. ujutru je bio 7. dan kašnjenja moje menstruacije. I uzela sam da uradim test i test je naravno bio pozitivan. I sad ujutro onako sam ustala, mi se već pakujemo da idemo za Novi Sad kod mojih roditelja, s obzirom da smo mi u Pančevu. I onako kao ustajemo, otišla sam da piškim, ajde rekao odmah da uradim taj test. I onako izlazim i ako cijelo me gleda, onako u fazonu kao šta, kao i šta je bilo. I ja ovako, pa ne znam, rekao šta ti misliš? Ma dok si me ti to pitala, sigurno si trudna, kao si stvarno trudna. I tako smo se jako pozitivna vest. Iskreno, nekako me ceo taj moment kašnjenja i svega toga spremalo na taj moment da sam trudna 100%. Zato što se to stvarno meni nije dešavalo. Ali kao ajde da budemo sigurni. Tako da smo radili test, bila sam trudna, odmah smo, moja drugarica, moja kuma je bila odmah tu u Pančevu, tako da smo i njoj odmah rekli i mojim roditeljima, naravno, pored poklona koji su dobili za godišnjicu, dobili su i poklon u vidu testa, tako da će postati baka i deka. To je kašičica. To je kašičica da najavi da li će biti još leštariće ili neće. Da li će neko postati baba i deda? Tako da je to bio način kako sam ja saznala da sam trudna i to je bio jedan od... Veoma je bilo nekako neočekivano i stvarno nas je bebče iznenadilo. Jedan od prvih simptoma, znači pre nego što mi je kasnilo uopšte,
jeste da sam, ja inače ne sanjam. Znači ja sanjam možda jednom u nekoliko meseci u smislu da se zaista sećam nekog sna. Svako od nas sanja i sve to, ali ja čim se probudim ja se ne sećam. Znači meni je moment spavanja, legnem da spavam i probudim se. Odno između sanjanja i to kod mene ne postoji. Ja se toga ničega ne sećam. I jedan od čudnih momenata mi je zapravo bio što sam jedne noći, prije nego što mi je uopšte kasnilo, kao što sam rekla, sanjala sam jedan jako čudan san i sanjala sam da u tom snu imam dete. I ja sam se probudila i sećam se da sam bila jako šokirana, ali sam bila u fazonu kao, bože, kao, kako je to uopšte moguće, ali dobro, znaš, kao uzmeš ono sa rezervom i kao možda će se, kao ko zna šta to znači. Međutim, kasnije kada sam saznala da sam trudna, bila sam u fazonu, kao ja sam ladno sama sebi predvidela da sam trudna, ja ne mogu da verujem. Tako da mi je to bilo jedan od prvih znakova, naravno bol u donjem delu stomaka, mene koje inače ne boli, ništa u PMS-u i naravno piškenje, a za sve ostale simptome ću vam pričati u videu o prvom trimestru. Naravno, posle sam odmah zakazala kod doktora, čisto da potvrdim, da ne bude samo jer testovi za trudnoću nekada mogu da vam pokažu pozitivno koliko imate, ne znam, nekih drugih hormonskih problema i tako dalje, ali kao za svaki slučaj sam ja otišla, zakazala sam odmah kod doktora, zakazala sam odmah pregled i odlučila sam se da idem kod privatnog doktora, pre svega zbog ove trenutne situacije sa koronom, zato što nekako sam se osjećala sigurnije nego da idem u Pančevačku bolnicu koja je trenutno COVID bolnica i jednostavno mi je bilo najsigurnije. Tako da trenutno sam, 14. nedelja i želim da ovo sve ostane nekako kao moj mali spomenar, kao za moju uspomenu, moj mali album na mom YouTube kanalu. Želim da mogu u nekom momentu da pogledam ovaj video i da se nasmejem i setim se svakog detalja koji se desio. Tako da, eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Kao što rekao, trudnoća nam se desila potpuno spontano i nekako smo veoma srećni zbog toga. Nekako nas je motivisalo na neke stvari da više radimo, da što pre ostvarimo neke naše ciljeve, da se preselimo u tu kućicu o kojoj maštamo već dugo, a do tada samo lagano. I to bi bilo to, hvala vam mnogo na gledanju. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja o koje bih mogla da vam odgovorim, naravno iz mojih iskustava, ja nisam doktor, želim samo da prenesem šta se meni stvarno dešavalo i neke moje stvari, neke moje savete i to. Pa je zapravo meni pomoglo kod mučnine, kod nekih drugih stvari. Napravit ću jedan video o tome. Tako da to bi bilo to. Hvala vam mnogo na gledanju. Zapratite me na Instagramu ukoliko me ne pratite i mi se vidimo u nekom sledećem klipu. Do tada! Bye!